najnovije igre po najnižim cenama samo na g2a.com. I dobrodošli još jedan snimak, ja sam Nexin, da se nastavljamo spor, nastavljamo da je stavili prethodnu epizodi, to jest ovako ovdje negde. Ako zvuči malo drugačije, to je zato što radi mali eksperiment, pokušavam da vidim čisto kako mi zvuče, to jest kako se ponašaju kako se ponaša mikrofon ovim slušalicama novim koje koristim, kada malo duže vreme mora da snima. Tako da, nadam se da zapravo zvuči dobro. Svakako ja imam novi mikrofon koji treba da krene da koristim, čim budem nabavio malo neku mikseticu, tako da i to možete da očekujete uskoro. I ajde da krenemo da radimo. Ok, imamo ovog, imamo kako se zove ove sad vojnike i sad ćemo da ih pošaljemo. Sad ćemo da ih pošaljemo da skupljaju da skupljaju ove crvene stvari. Evo, napravio sam, kao što vidite, dva, naprim još jedan treći. Ovo treće vozilo ću da pošaljem. Ovo vidite, malo da ih raširimo, da skupljaju da sva trojica skupljaju, kako se već zove ovo... Spice, da, zove se Spice. Ok, notice the Spice Gazer you claim has converted to your nation's identity core. Blablabla. Aha, da, dobro. Znači, ove Spice Gazere koje skupimo, oni postanu praktično delovi naše nacije. Tako da to je to jako dobra stvar. Ok, oni će sada skupljaju te Gazere i to će bude jako super. Imamo još samo 400 ovdje ovih, ali ajde da napravimo još jedno vozilo. Ok, nešto se dešava. A da, nismo jedini, evo, pojavili su se još jedni tipovi sa svojom civilizacijom. No, to je bilo za očekivati kao svaki put do sad. Vidim, ja ću tu biti nekih ratova. Ok, jesmo li napravili još jednog, šta se dešava? Da, jesmo napravili još jednog, evo ga ovdje. I njega ćemo da pošaljemo tamo. Ok, ovdje imamo ova neka sela koja bi mogli da istražimo. Pravim šta se ovdje dešava, jer nam ovi ovdje prave pare. Da, mislim da nam oni sad samo prave pare, da mi možemo da radimo sa vozilima zapravo šta god poželimo, jel tako? Da, mislim da je to u pitanju. Ok, hajde da uradimo da jednu stvar. Ajde da odemo da istražimo ova sela ovamo. Ok, vas dvojica, hajte dalje u pohod. Prvo da vidim gdje još ima neki izvor spajsa koji bi mogli da pokupimo da ne pripada trenutno nama. Evo ga ovdje. Ovako, jedni od vas, hajte tu. Tu imamo ovo ovdje opasno, valjda nas neće dirati. Šta još imamo ovdje možda? Ovo su kao neki neprijatelji, pretpostavljam. Ili jesu, ne, ovo su naši, da, nisam ni skontao, ovo su naši. Ok, svi ovi su naši. Vi koji ste naši, vi bi mogli da se koncentrišete ovdje gore malo na njihove teritorije. Što će reći, valjalo bi da... Zapravo ne znam gdje bi valjalo da ih pošaljem. Ali gledaj, ovi već imaju brodove crveni ovdje. Ništa, ajde dođite vamo kući za početak. Gdje se ovi nalaze, čisto da vidimo. Da li istražuju? Da, vi tu skupljate. Mislim, ne skupljate ništa, vi tu samo postojite. Dobro, to je cool. Ok, imamo i žute. Da, imamo i žute ovamo koji imaju njihova i gezire. Sad, mogli bi da napadnemo ovo njihovo ovdje. Mogao bi da ih selektujem sve i da ih pošaljem ovako. Uspod da napravim ovo još jedno vozilo. Da pošaljem i njega. Ću čisto vidim šta će se desiti. Da pokušam da osvojim ovaj njihov ovdje gejzir da bi davao nama ovaj... Da bi davao nama ovo što nam treba umjesto njima, naravno, mislim, logično. Ok, kao što vidite, to sad traje. Ovog jednog bih mogao da pošaljem ovdje da napada ovo. Čisto da se oni međusobno bore, evo stiže ovo njihovo čudovište, valjda da nas štiti ili šta već, ali nadam se da ćemo uskoro da završimo s ovim. Bilo bi baš dobro. Opa, vidi, ovi nas napadaju ovamo kući. Ok, da, ovo je sad pretpostavljam naš, ali hajde da se vratimo nazad, da vidimo šta se dešava ovamo s ovim. Da, ovo ovdje je sad naše, tako da to je ono okej. Imamo ovo njihovog epic dodova tu, ali nema veze. Ništa, ovaj je samo prošao tuda, jel tako? Da li će on da se zaustavi nigde, on sad piči polako. Ništa, sad je fora da napravimo grad koji zarađuje. Koji dobro zarađuje. Što znači da ćemo morati da se borimo za još ovih... za još ovih, kako se zove, lokacija. Ok, mi samo što nismo uništili ovog ovdje, jel da?
Još jako malo, ajde svi lepo sad napadnite. Zapravo, mogli bi da se štitite od tog zelenog V2, a vi bi mogli da pojurite tog tamo, čisto da ga završite do kraja. Vi se ovdje borite protiv njega. Dobro, ovaj beži dalje i dalje u okviru naše teritorije. Ok, jesmo li ga ubili? Nismo ga još ubili, jesmo ga ubili, praktično smo ga ubili, da. Ok, cool. Ništa, ajde sad lepo nazad. Nazad ovamo da se vrati. Zapravo, jesmo li svi slobodni? Da li su svi slobodni? Jesu. Ništa, ajde svi dođite ovako ovdje. A ja da krenem malo da dizajniram grad. Kao što vidite, zaradili smo dosta ovih para. I sad ćemo da krenemo da planiramo. Ok, da vidite, city, bla bla bla, vehicles, ok. Ništa, hajde da razmislimo. Dobro, još uvek nemamo brodove, nažalost. Molifaj, čekaj da im, da li mogu da im dodam još oružija. Pošto ako bi im dodao još oružija, to bi možda bilo korisno. Pošto osim toga što lepo izgledaju, ono, iz visine ih ne vidimo baš. Svakako možemo da napravimo budu jači za napad. Imamo samo 3000 ovih parica, ali dobro, čekaj, vidim, ovo je 400, jel ovo dodaje napad? Da, zapravo drastično povećava napad. Vidim šta ću mu dodati. Da, ovaj, dosta će mu pojača napad to što bi imalo ovo. Ok, stavit ćemo mu to, da li će još da mu se poveća napad ako stavimo ovo? Da, hoće, ok, mi stvari možemo da ga načičkamo sa tonom oružija i on će da bude ono cool. Sa ovim jačim oružijem ćemo da ga načičkamo, naravno, pošto ono. A evo, ćemo da dignemo topove ovako ka gore, kao. Moram da se rotira malo. Tipa ovako će da stoje možda. Ovo možemo da pomerimo malo, pa onda možda čak i možemo i da spustimo ovo. Ok, sad nam je napad 64. I ako stavimo još ovo, mislim da nećemo više ništa moći da stavljamo. Da, ne možemo više ništa da stavimo što se tiče oružja, tako da tu smo potpunjeni, ono, popunjeni u potpunosti. Ovaj, do duše možemo stavimo ove slabije gluposti i one zapravo dosta dodaju, čovječe. Ne znam zašto mi nije to palo na pamet ranije. Aj, stavit ćemo jedno ovo, samo da ga sredimo, da bude jedno. Ovako nešto. Ovo cool izgleda zapravo. Ok, 71, sad bukvalno ne možemo ništa više da stavimo, sad smo totalno jaki. Ovaj, ali što se tiče brzine, to bi isto, to bi isto mogli da poradimo. Ajde da vidimo šta možemo da ubacimo da ide brže. Ovo ćemo da i health, a i ići će brže, tako da... Čekaj, 10, 19, 10, ako stavimo ovo, to je 12, 23. Dobro, to se isplati staviti. Ovo mu se nekako opet više isplati, a stavimo, stavimo još jedan ovako ovdje. Samo da napravimo da bude jedan. Slučajno sam to uradio. Ok, ovako nešto. 27, 14, 15, 30. Ok, sad ono, kalkulacije. Kalkulacije šta će da nam da, da budemo što jači moguće. Ono. Ok, bukvalno ništa više ne možemo da dodamo. Što bi moglo da doprinese na bilo kakav ono dobar način. Tako pretpostavljam da je to to. Ok, ništa, ovo ćemo samo da sačuvamo ovako. Ali nismo još završili, ima tu još da se radi. Dobro, to što se tiče vozila. Što se tiče, šta je ovo? Dekoracije, dekoracije nam ne trebaju trenutno. Neću ni vas da menjam, kućice nam trebaju. Ok, city hall, to imamo. House, increase city population, vehicle cap. Ok, da, kuće nam trebaju. Factory, dobro. Trebaju nam kuće, hajde da dizajniramo jednu kuću. Ok, nećemo ništa mnogo ovdje se zadržati, ćemo napravimo neku običnu kućicu. Znači sad ćemo vidimo kako će to da izgleda. Da bude tipa ono, razumijete, obična kućica sa krovom i sa prozorima. Čisto da imaju ljudi gdje da žive. Što se tiče krova, šta bi mogu bude krov? Tipa, da, nećemo to, ajde da vidimo. Ne znam, ovako nešto možda. Samo da naprimo bude malo veće. I sa jedne i s druge strane. Ovako otprilike, dobro.
I šta ćemo moramo još, stavimo vrata, neka zanimljiva dobra vrata. A nećemo ova kružna. Ova su nekako mnogo cool, ova su kao za izlog neki. Ova su kao cela kuća, evo ova su dobra. Samo što ćemo to smanjimo tako. Zapravo mogli bi da povećamo celu kuću i onda ne moramo smanjujemo. Ok, dobro. Prozori, da, trebaće nam prozori. Vrata možemo pomeriti ovako malo kao na stranu i onda da stavimo tu jedan prozor ovako. Malo ga smanjimo. I onda samo da ga kopiramo sa svih strana. Ups. Sa svih strana da ga kopiramo po jednom. Ja mislim da će ovo da bude dobro. Živojine, beži odatle! Beži, Živojine! Beži! Uzme penje se da ne treba, ako se pitate šta radi. Moram jednom da ga snimam. Beži odatle, Živojine! Ajde! Beži! Kako je bezobrazan. Okej, nema, ajde dobojimo kuću na bilo koji način. Tipa ovako ovo mi sviđa, yes. I zvaće se kuća. Idemo, okej. I da vidimo šta kaže sad. Moramo stavimo kućice negde, aj stavit ćemo kuću tu. Šta imamo još? Imamo entertainment, to moramo da dizajniramo. Ok, ovo će da im bude kao tipa pozorište, ovo ono nešto na tu foru. Aj to da naprimo bude nešto baš cool. Tipa ovako nešto, pa to je kao sad, to je kao sad veliko i onda ima gore još jednu ovu kupolu koja je isto kao ovako cool. Što se tiče vrata, vrata bi tu mogla da budu ono, ne znam, kao krugla ovako. Zato što ono, bukvalno zašto da ne. Dobro. Što se tiče prozora, imat ćemo samo jedan veliki prozor ovako, ne taj. Ovaj jedan veliki prozor ovako, ne ni taj. Ovaj jedan prozor ovdje. Onda vrata mora da budu malo centriranija. Eto, odlično, bravo. Šta još? Spotlight, ja možemo da stavimo ovdje gore na vrh. I možemo da stavimo jedno ovo ovdje. I jedno ovo ovdje. I to je to. Ništa više ne treba, samo ovo da se oboji. U tu, ne u tu. U ovu, ne u ovu, u ovu, u ovu, u ovu boju. Ovo će se zove pozorište. Iako možda nije pozorište, nema da se zove pozorište. Ok, to ćemo da ubacimo negde. Stavit ćemo ovako... stavit ćemo ovako ovdje negde. Čekaj, gdje ću ostavim. Pretpostavljam da je tu dobro da ga stavimo. Možemo onda da ubacimo još jednu kuću ovdje. Još jednu kuću možda ovdje. Tako da svi imaju pozorište, možemo još jedno pozorište stavimo tamo. Jedno su ljudi svi srećni. Ok, šta imamo ovdje? O, moramo staviti ove turete da nas štite. Da, na njih sam u potpunosti zaboravio. Ubrate, ovo mnogo para potroši. Ok, moramo i ovu fabriku da stvorimo isto. Jebi ga, moramo jednu i fabriku da napravimo. Ok, fabrika ne mora bude ništa posebno. Fabrika možda bude ovako nešto. Već je samo. Ovako se ovo diže gore. I onda možda ima kao jedan veliki ovako kao... Zamišljam da je ovo sad neki kao odžak. Koji ide jako visoko. I stavit ćemo da ima... Da ima ove stvari ovako svuda kao okolo, jer to je kao neka fabrika. Krov mu ne treba, treba ju mu vrata samo, da. I to ovako, neka kao, ovako kao cool vrata. Ono, kao ulaz u fabriku vrata. Sa stepenicama, da. I samo dobojimo. U nešto tipa, u tog tipa, samo da vidimo sad šta će to biti tačno. Može, može ovako, izvaće se fabrika. Idemo save. Sad ćemo fabriku da stavimo negdje, sad ljudi će budu malo tužni zato što smo stavili ovu fabriku. Ali ono, ovdje ćemo stavimo. Ja bi ga mora tako, ali eto. Šta još? Zapravo to i mogli da pomerimo tamo. A mogli bi da stavimo još jednu fabriku ovdje. Imamo tako dve fabrike, malo imamo tužnih ljudi, ali imamo i dosta srećnih ljudi, tako je to okej. I ostatak para ćemo da spiskamo ovako nove turete da nas štite sa svih strana. Pretpostavljam da bi ovaj jedan turet bio možda bolji ovako ovamo sa te strane. Dobro, to što se tiče vozila, to je urađeno.
to je otprilike to, jel tako, šta je ovo? A, muzika, dobro, i dobro, imamo para za dekoraciju, sa ne znam ili se beše ljudi raduju kad stavite dekoraciju, šta kaže, decorations, ono, bukvalno nisam siguran da li to doprinosi nečemu. Stavit ću jednu lampu tu, ono, možda nečemu doprinosi. Idemo, okej. Okay. Sad, da li su svi ratnici ovdje? Hoću da mi svi ratnici dođu tamo. Hoću vidjeti kako izgledaju. Da li su se oni promijenili već sad ili nisu? Mislim da se ova serija možda nije promijenila. Ali promijenit će se. Okej, napravili smo još nekoliko ovih. I sad moramo da razmislimo šta ćemo raditi. Okej, Vanor Spice, Derek is under attack. Koji? Aha, ovaj ovamo. Okej, ajde da napadamo onda. Ništa, ajde, dođite ovamo sad svi. Sad idemo lepo u napad, polako, ovi ovdje osvajaju ovo, ovo naše sad što je kao. Mi ćemo sad to da sredimo. Ovaj, sad ne znam da li će kući neko da me napada, nadam se da neće. Ne bi trebalo, mada ja mislim da imamo maksimalan broj ovih. Kako se zovu kućice, ok, nismo baš pretjerano brzi, to je malo tužno. Više smo samo prosto jaki. Ako čujete zvuke Facebooka, to se meni čuje, ali ono, žao mi je. Jevi ga slučajno sam ostavio Face uključen u ovome iza ovamo. Ok, ajde ovako, vas trojica napadajte njega, a vi ostali napadajte to. To mislim da će bude ok. Da vidim šta se vamo dešava, vamo se ništa ne dešava. Ok, još rek, nismo u problemu sa crvenima, što je možda dobra stvar. Gdje si ti pošao? No, nebitno je gdje je pošao, svakako mi ovo povraćamo sad ovdje. To će sad biti naše. Ok, hajde ovako, hajde jedan... ne. Trojica mi trebaju vas ovamo, znači trojica mi trebaju vas ovamo da napadate njega. Svi ostali, osim vas trojice, hoću da napadate ovdje njih. Ajde vidimo kako će to da prođe, pa možda puknemo, možda ne. Ali hajde vidimo prvo šta se ovdje dešava. Znači, poslao sam trojicu ovamo da napadnu ovog tipa, jer kontam da će to bude dovoljno. A sad vidimo šta se ovdje dešava. Ovi nemaju one turete da ih štite. Tako da mislim da nisu toliko jaki, bespomoćni su manje više. Kao što vidim, nemaju ni mnogo ovih spice izvora da im daju energiju. Tako da to je dobro. Mi ovdje rokamo ovog tipa lagano, tako da to je isto jako super. Ok, samo što nisi umro, jel da? Ok, ostavit ću ovog jednog tipa da se bori tu, a vas dvojicu ću pošaljem. Čekaj, ko nas napada negde? A, ovdje nas neko napada. A, nema veze, hajde da... Ne znam, isplati li se išta raditi, ništa, hajde jednostavno da dođemo ovdje. I da napadnemo ovaj grad, napadnemo jednostavno svi ovaj grad, to je jednostavno možda najbolje rješenje. Ovo ovdje jako osvoje, ne dobijaju ništa nešto posebno. Ovo ovdje ćemo svakako osvojiti čim budemo osvojili njihov grad. Još uvijek nije nijedno vozilo uništeno, tako da nema potreba pravim novo. Ako išta, mogu bih dubacim još neku kućicu, mada nemam sad vremena. Hajde da imamo šta se dešava ovamo. Hajde bar da im osvojimo ceo gradić. Uopšte nemaju nijedan ture, ok, imaju par tureta ovamo. Zaštitili su ovu ovdje stranu s kojih niko neće napasti iz nekog razloga, ali dobro, njihova stvar. Ok, ovamo i dalje sve mirno, samo provjeravamo da me slučajno neko ne napada, mada dobili bi uzbonu iz grada da nas neko napada, tako mislim da je to ok. Vidite, ali su se razbežali ovi žuti. Inače, zanimljiva stvar, ovi žuti su zapravo, naši ljudi i dalje. To je jako interesantno, mislim, mi se sad borimo sami protiv sebe u stvari, samo protiv druge nacije naših. To je jako interesantno. Ovaj, jer i u stvarnosti, ono, prvo se borili protiv nekih divnih zveri, sad se borimo, ono, mislim, sad već vekovima jedni protiv drugih. Što je jako bez veze. Ali, eto. Ova igrica je bar jako interesantna po tom pitanju. Ništa, okej, samo što ih nismo uništili, to je jako super. Nadam sad će ovi epici postati naši. Evo ga, pobedili smo. Cool. Pobedili smo prvo selo, to je prvi grad, to je prvu naciju protiv koje smo se borili. Evo, jednostavno su postali naši vojnici, što je super.
I imaju naše gradove i naše fabrike i naše zidove i naše turete i naše boje. Odlično. Okay, you have military means. If you keep this specialty, you should target cities with low happiness, convert their cities into the city. Nek budu vojnička nacija, ovi ovdje. I to će biti to za ovaj snimak. Ovdje ćemo da zaustavimo polako, pošto već traje neko vrijeme. Tako da, to će biti za ovaj klip. Hvala puno što ste gledali ovo. Ostavite like, komentarište, subscribeujte, šerite, sve ostalo kao da sada. Nadam se da vam se svidio ovaj snimak. Ako jeste, vi ga podržite jednim lajkom ili šerom. I to je manje više sve od mene za danas. Još jednom hvala puno, ja sam Nexen i do sljedećeg puta. Sayonara.